oko nje. Znaš šta je rekao Mirko? Da u Beču se čujemo crtova pisma. Slušaj, ti će toliko nama dosaditi da ćemo i mi otići od tebe. Evo čitat ću. Hajde, dobro, hajde. Ovo je mene načeralo na put, ali moj čovjek nije tako civilizovan da razumije. Kaže ovako, ja sam to napisala. Sad ćemo da čujemo. Ne gledaj me, ne pripada više tebi. Drugoga sam zavolila. Kada sam ga videla, srce moje nije odoliti moglo. Njega sam zavolila. Nisam kriva što sam drugog zavolila. Za ljubav je srce odgovorno. Kada sam ga videla, u njega sam se ludo zaljubila, nisam kriva. Ti zaboravi što je bilo našu ljubav. Zaboravi one naše lepe noći. Ti zaboravi one naše bele zore. Uvijek smo i nas dvoje budni dočekali. U ljubavi bili. Oprosti mi što sam drugog zavolila. Za želju srca moga objašnjenja nema. Nisam kriva. Nisi kriva, nisi. Dobro, ajde. Pa ne može sve sama, nije. Ajde, uzmi televizor, uzmi svoj. Pokaže kud se ide. Televizor, ajde dođite ovamo ovaj put. Dođite s ove strane. Ja sam donijela za gospođu. Posle. Ponesti do tamo pa će ono. Posle će ona doći da... Laku noć. Laku noć. Lepo nama ova gošća došla iz Bosne i Hercegovine. Tako? Boga nam. Pa se dobro snašla, prijateljice ima razno. A ima i prijatelje dobre.